smo imali najviše posla oko održavanja same higijene na plaži, oko izveštavanja o kvalitetu vode Savske, naravno oko brige oko mobilijara i same bezbednosti na plaži. Polako nam prolazi sezona, 10. septembra je planirano da se završi kupališna sezona. Naravno i s ovim lošijim vremenom već otprilike možemo reći da je i gotova.